Dejan uništio poklone koje je dobio za rođendan. Dragojević sve potopio u vodu, a evo i zašto. Za drugar Dejan Dragojević juče je dobio mnoštvo rođendanskih čestitki u kojima je pročitao da njegovi fanovi ne podržavaju emotivnu vezu koju ima sa Aleks Nikolić. Pa je odlučio da sve čestitke pocepa i potopi. Za drugar Dejan Dragojević juče je proslavio 27. rođendan. Njegova porodica, prijatelji i mnogobrojni fanovi su mu poslali veliki broj poklona i čestitki. Dejan i Aleks Nikolić imaju turbulentan ljubavni odnos, ali ipak i dalje uživaju u njemu. Zbog toga je ovaj par mislio da gledaoci podržavaju njihovu vezu. Pa su se nadali da je fanovima drago što su zajedno. Dejan je u rođendanskim čestitkama pročitao potpuno suprotno. Naime, Dejanovi fanovi koji su pripremili poklone za njega u čestitkama su uglavnom pisali da se kloni Aleks, a reči hvale su izostale, što je nju iznerviralo i potreslo. Kada je video koliko je to uticalo na Nikolićevu, on je odlučio da bude dobar dečko i dodvori se svojoj partnerki, pa je sve čestitke cepao na komade i potopio u vodu. Dok je ona stajala pored njega, pevala i likovala.